Kaže, gledajte, braćo, da ne bude kad u kome od vas zlo srce nevjerstva, da odstupite od Boga živoga. Nemojte da odstupite od Boga živoga. Nemojte dozvoliti da postane zlo srce nevjerstva. A 15. stih kaže, dokle se govori danas. Zašto trgovci kažu danas? Zato što će vas čisto privoliti ili primorati da kupite stvar koju ste hteli da kupite danas, a da ne ostavljate za sutra. Ja ne znam da li su to oni uzeli iz Biblije ili ne, ali kako god, danas je dan kada mi trebamo poveriti svoj život, svoje srce i svoj um pod kontrolu Gospodu. Dokle se govori danas, ako glas njegov čujete, ne budite drvenesi srca kao kad se prognjeviste u Merivu. U pričama o Solomonim 23. glavi, idemo u Stari Zavet, priče Solomonove 23. glava, 26. stih, šta tamo kaže? Priče Solomonove 23-26. Šta Bog u stvari traži od nas? Pa evo, čitamo. Sine moj, daj mi srce svoje. Jel tako piše u vašim Biblijama? Jes, tako piše. Ne kaže pola srca. Daj mi pola srca, to će biti dovoljno. Sine moj, daj mi srce svoje. I oči tvoje neka paze na puteve moje. Gospod nas poziva celim srcem i umom, da predamo svoje srce i svoje misli pod kontrolu Boga. Da bi mogao upravljati našim mislima, našim odlukama, našim planovima, našim ciljevima i celim našim životom. I onda možemo biti sigurni da ćemo biti srećni i zadovoljni. Uvodni stih koji smo imali iz 119. psalma, 10. stih, kaže: svim srcem tražim tebe, Bože, ne daj mi da zađem od zapovesti tvojih. Zašto je psalmista želeo toliko da budu zapovesti njegove u njemu, da ne zađe od njih? Pa zato što je Gospod želi da njegov zakon bude u srcima njegovog naroda, u mislima njegovog naroda, jer samo tada može opstati u borbi protiv greha i protiv zla. I nije onda ni čudo, 11. stih, odmah u psalmu 119. 11. stih kaže: u srce svoje zatvorio sam reč tvoju, dovršite test. Da ti ne grešiš. U srce svoje zatvorio sam reč tvoju, da ti ne greši, da ti ne greši. Šema leva, u srcu i u mislima, onda nema greha kada je Gospod prisutan tu. Onda nema opasnosti da ću skliznuti sa puta. Onda nema opasnosti neprijatelj da će me nadvladati. Onda u 40. psalmu on kaže, Psalam 40, ja želim da nađem i da doslovno pročitam, 40. glava, 8. stih. Hoću činiti volju tvoju, dovršite tekst. Tako je. Hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu. Dakle, ne na rukama, ne na vratu, ne na nogama, nego gde? Upravo na srcu, u srcu. Dobro je da se poučimo i da često proučavamo ove tekstove i meni je drago da znate mnoge od njih na pamet i verujem da mnoge od ovih tekstova koje govore o srcu, koje su vezane za srce, da su već u vašim srcima i da vam je pomoglo to do danas već. Mišel je spomenuo u prvom delu i on mi je uzeo jedan deo, jednu misao, ali ja ću je ponoviti, možda ste zaboravili.
mladi znam da pamte, ali mi stari pomalo zaboravljamo. Ali zašto je Bog uništio predpotopni svet? Šta je to glavno što je bilo? Jer misli njihove begu svakda kakve? Zle. Svakda samo zle. Ne podsjećava li vas to na današnje vreme? Nedavno sam bio, stvarno baš bilo tako davno, ili kako god hoćete, prošle jeseni, obično kada radim negdje blizu parka, onda svoj ručak odem u park pa sedem na klupu i tamo malo u prirodi, pored drveća, jedem moj ručak i sedim na klupi i dolazi jedan stari čovjek. Kažem stari je od mene makar 15-20 godina. I pitaju slobodno, kaže, izvolite, dobrodošli, sedite. I dok je došao, on je počeo da govori i neke reči da se izražava, koje ja ne mogu da izgovorim sa ovog mesta. Možete samo zamisliti kako sam se ja iznenadio i kako bi se vi iznenadili kada biste čuli njegov rečnik. I onda sam ga ja saslušao, a on gleda u mene, šta ću ja da kažem na to. Ja kažem, gospodine, jel vi poznajete Isusa? A on pa, kaj je Isus? Isus bio jedan prorok, čudotvorac, davno živio, ko zna šta je sa njim? Pa jel mogu da vam kažem nešto? On ustade i ode. Zašto? Kako je po prirodi ljudsko srce? Kako je po prirodi čovječe srce? Srce čovjeka. Pa to nam Biblija kaže. Ne moramo izmišljati. Kao što smo rekli da srce predpotopnog sveta, njihove misli, bijaku svakda samo zle. I znamo što je bilo sa njima. Prorok Jeremija u 17. glavi 9. stih kaže, čitat ćemo i taj stih jer je veoma, veoma važan. Prorok Jeremija, 17. glava, čitamo 9. stih. Jeremija 17.9. Kako je srce? Srce je prevarno, više svega je opako. I možete dovršiti ovaj tekst? Ko će ga poznati? Tako je. Srce je prevarno, više svega i prevarno. Ko će ga poznati? Jeste možda sebe uhvatili nekada, pa jesam to stvarno ja? Je li moguće da ja tako razmišljam? Je li moguće da ja tako reagujem prema ljudima, prema sam sebi? Da li je to moguće? Šta izlazi iz ljudskog srca? Evanđelist Marko je zapisao u 7. glavi. Evanđelje po Marku, čitamo 7. glava od 21 do 23. Šta kaže tamo? Jer iznutra, iz srca ljudskoga, izlaze misli zle, preljube, blud, ubistva, krađe, lakomstva, pakosti, zloće, lukavstvo, sramote, zlo oko, huljenje na Boga, ponos, bezumlje. Sva ova zla izlaze iznutra i pogane čoveka. Kako je ljudsko srce? Pa upravo ovako kako je opisano u Bibliji. Evanđelist Matej u 15. glavi, u 18. i 19. stihu, zapisuje to isto, ako želite proveriti. Dakle, dva evanđelista govore skoro 100% iste stvari. Jakov, da bi to još bolje objasnio, on kaže, može li, braćo moja, masline smokve rađati,
ili virova loza, smokve. Dođete kod masline i vidite jedna grana masline, a s druge strane grane smokve. Jeste to vidjeli negdje? Ja sam vidio jabuku i moj tata je kalenio jabuku sa dve vrste jabuka. Jedna prispije ranije, a druga kasnije. I moj komšija to ima ovdje u Ričnom dijelu i danas dan. Jedna jabuka sazrije negdje u junu, a druga zrije negdje u krajem septembra. Dakle, na jednom stablu, a dve vrste jabuka. Ali nisam vidio na toj jabuci da rastu i smokve. Ili, da li ste na smokvi vidjeli da raste grožđe? Pa nisam ja vidio, ne znam da li ste vidite. Pa nema. I on dodaje dalje, to je zapisano u Jakovu 3. glava 12. stih, on kaže, tako nijedan izvor ne daje slane i slatke vode. Ja sam bio na slanom izvoru, bilo je to prilično davno, ne znam da li je danas dan, to je na putu od Beograda kad se pođe za Mladenovac. I blizu Mladenovca, možda Žika zna, ima izvor slane vode. Ja sam pio te vode, kažu da je dobra, ali ne, jako mnogo da piješ. I teče je stalno slana voda. A bio sam na izvoru slatke vode. Znači, slatka voda, normalno, ukusno za piti i dobro da pijem. Ali da sa jednog izvora teče i slana i slatka voda, to još niko nije video, nije doživio. Ne može. Evanđelista Matej, da bi to još bolje objasnio, u 6. glavi 24. stihu, naćemo taj tekst, Evanđelje po Mateju, 6. glava, moramo naći taj stih jer je veoma važan. 6. glava, 24. stih. Niko ne može dva gospodara služiti, jer ili će na jednoga mrzeti, a drugoga ljubiti, ili jednoga voljeti, a za drugoga ne mariti. Možete li dovršiti tekst? Ne možete dva gospodara služiti. Ne možete Bogu služiti i mamonu, ili, kod mene kaže, i bogatstvo. Ne možete Bogu služiti i bogatstvo u isto vrijeme. A znate da mnogi hrišćani pokušavaju to. Malo molitve, malo proučavanja Biblije, malo odem u crkvu kad mogu i kad imam vremena, kad nisam jako umoran, malo dam dar u crkvu kad to stignem. Mogu ja dati veliki dar onda kad odem, jer ne idem tako često. Toliko da usrećim Boga. Da li je Bog zadovoljan sa tim? Koliko je Bog zadovoljan sa tim? Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Veoma kratko i jasno rečeno. Koji procenat našeg života ili našeg srca Bog traži? U Evanđelju po Matiju 22. glava 37. kaže, kada Isus razgovara sa onim bogatim mladićem i mladić kaže, sve sam to održao od mladosti svoje, šta mi još treba? A onda mu kaže, idi prodaj sve što imaš, prodaj siromasima, pa imat ćeš blago na nebu. A on ode tužan. Gospod mu kaže, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem, svom dušom, svom misli. Evanđelist Marko dodaje pa kaže, i snagom svojom. Dozvolite mi još jednom da vam predstavim ovo moje veliko srce. Ali s druge strane, ovo srce je podeljeno na dva dela. Pola izgleda kao srce. Možete pretpostaviti šta je to. A s druge strane je obično drvo.
ne budite drvenasti srca. Dakle, da li Bog priznaje samo pola srca? Pa u svakom slučaju, prema ovim tekstovima koji smo malo samo ušli u proučavanje, videli smo da Bog ne želi pola srca. A znate, srce treba obrađivati. Da bi bilo čisto srce, treba ga švirglati. Znate, treba švirglati, doterati da bude glatko, fino. A to se praši. Prašina se digne. I to boli. I nije nam milo kada dođe do šmirglanja. Jer nije drago, nije prijatno. Ali da bi bilo glatko i fino, Bog mora da to uradi sa nama. Ili mladići i devojke, koji još niste doneli odluku za bračnog druga koga ćete imati u životu. Ako idete sa devojkom i kažete vašoj devojki, planirate da je verite i da se venčate sa njom. I kaže, znate šta, draga moja, ja tebe jako volim, ti si moja izabranica, ja ću ti dati sve u životu. U godini ima 54 sedmice. 53 sedmice ja ću odvojiti za tebe. Dakle, skoro 100%. Ali dozvoli mi jednu sedmicu da ja idem s kim ja hoću i da ja idem gde ja hoću, ti zaboravi za mene za tu sedmicu dana. Hoće li ta devojka da se uda za vas ili da ide za vam? Ja verim da bi to bio poslednji sastanak. Isto tako obrnuto, ako devojka kaže mladiću, znaš šta, ja te jako volim, ja te jako cenim, ja ću ti dati sve od sebe, podupirat ću te u životu 53 sedmice. Ali dozvoli mi jednu sedmicu da ja odem sa kim god ja hoću, gde god ja hoću, nemoj da pitaš za mene. Jel bi vi oženili tu devojku? Ja mislim da bi to bio poslednji sastanak sa njom. A mi kažemo Bogu, Gospode, pa ja ću malo tebi da služim, a malo ću ja onako kako meni odgovara. A Bog kaže, a to je onda drveno srce, i to ne 50%, nego 100%. Nama izgleda tako, ali pred Bogom može samo ovako. Dakle, nema podeljenog srca. Srce je nedeljivo. I znate šta je još bilo nedeljivo? Sećate se kad je Isus uhvaćen i poveli su ga na raspeće. Bio ogrnut onom dolamom, njegovu dolamu, njegovu vrtač, njegovo delo, kako god hoćete, kaže da je bilo izatkano iz jednog komada. I kako su podelili stražari, to je, se sećate, poznavaoci Biblije, kako je podeljena Hristova haljina? Stražari kada su trebali da dele, šta su radili sa njegovom haljinom? Jesu je pocepali? Bacili su kocku, znači nisu je pocepali, nije bila, nema razdvajanja. Šta je Hristova haljina za mene i vas danas? To je Hristova pravda. A Hristova pravda nije pola. Hristova pravda se ne cepa. Ona je cela i svako od nas treba prihvatiti tu celu Hristovu haljinu pravde. Inače nam nema spasenja. Gospod govori, šema leva, čuj srce, čuj um. I u tome smo uključeni ja i ti i svi oni koji slušaju danas njegovu reč.
Bog u stvari želi da zameni srce. I on kaže u Jezekilju 11. glavi 19. stihu, kaže, i daću vam novo srce. I nov ću duh meti u vas. I izvadit ću iz tela srca kako? Kameno. Izvadit ću iz tela srca vašega kameno srce. I kako će srce dati? Mesno srce. I daću vam mesno srce. Dakle, to srce neće biti ni od kamena, a neće biti ni od drveta. Nego srce mesno. A šta to znači? Srce mesno. Znači da smo osjećajni prema Bogu i prema ljudima. O čemu to stalno i govorimo. Kako su moji stari živjeli, tako ću i ja. Mnogi su kazali. Ne želim da menjam moju veru. Želim da živim onako kako su moji stari živjeli. A ja sam primetio da niko ne živi danas kao što su naši stari živjeli. Sinoć je brat izneo kako su nekada išli peške po 12 km do crkve, noseći rukama obuću, pa su se oboli kad su došli pred crkvu i tako dalje. Međutim, većinom izgovor ljudi, ja bih rekao izgovor, mislim da je to najbolja reč, izgovor. Kako su moji stari, tako ću i ja. Međutim, niko ne obraća pažnju šta u stvari Bog želi da kaže svakome od nas. Šta je to što, kakvu promjenu Bog želi da učini u nama? Bog će suditi mislima i pomislima, srdačnim. Gde to nalazimo? U Jevrejima 4.12. Da će Božja reč, ono što stoji zapisano i što mi znamo danas, sudit će našim mislima i pomislima. Kada je Solomon postao car i sad dolazi Bog i kaže šta hoćeš da ti dam. Zamislite Boga stvoritelja, čiji je ceo svemir, all universe, sva zemlja i sve što je na njoj, moje zvere, poljsko, sve kaže Gospod, to je moje. I dođe vama i kaže, a šta hoćeš da ti dam? Šta hoćeš da ti dam? Išti, daću ti. I u ovom trenutku Solomon je veoma mudro postupio kao mlad i izabrao ono što je najvažnije. I Bog mu je dao, i dao mu je i više i toga. I ja bih ovdje preporučio da ne tražimo nikada više nego što nam Bog želi dati. Bog mu je dao i bogatstvo i toga je kasnije vidimo odvelo od prave istine, istine službe Bogu. Bog Solomon traži mudro srce da zna mudro živjeti i raditi. I ja bih preporučio i ovog jutra da svako od nas stavi se mi za cilj da svakoga dana traži mudrost od Boga. Tražiti mudrost od Boga. Tako kad Gospod kaže Šema Levav, čuj srce i čuj um šta govori Bog, da bi se mogli odazvati i živjeti onako kako Bog kaže. Kako službu Bog traži? Bog traži službu od celoga srca. To nalazimo u 1. Petrovoj i želimo i ovaj stih. Želim da pročitamo i ovaj tekst. 1. Petrova, 1. glava, 22. stih. Duše svoje očistivši u poslušanju istine duhom za bratoljublje nedvolično, od čista srca, od čista srca, ljubite dobro jedan drugoga. Od čista srca ljubite jedan drugoga. I završio bi sa psalmom 25.17. Svidalo mi se jako i nisam mogao da ne uključim i ovaj tekst. Kaže, nek se raširi stisnuto srce moje. Nek se raširi stisnuto srce moje. Iz teskobe moje izvadi me. To je bila njegova molitva. Neka to bude i
naša molitva. I ja bih pročitao 3-4 kratka citata Duha proroštva, što je vezano za srce. Gospod mi je pokazao, dakle ovo nije izmišljeno, niti je ona svojom savesti napisano, nego kaže, Gospod mi je pokazao, to je u Rani spisi strana 50, original. Gospod mi je pokazao koliko se opasnosti izlažemo ako dopustimo da nam um bude preopterećen mislima i brigama ovoga sveta. Videla sam da se srca mnogih usled čitanja raznih uzbudljivih knjiga odvraćaju od sadašnje istine i prestaju da ljube svetu Bibliju. Drugi su spremni nemirom i brigom o tome šta će jesti i šta će piti i u što će se obući. Sljedeći citat kaže u Patrijarsi i proroci, strana 557 i 8 original. Lakomisleno odavanje uživanju, oholost u odevanju i zadovoljavanje apetita učine srce tako tvrdim, savest toliko neosetljivom, a gde je savest? Da se glas istine više uopšte i ne čuje. Dužnost se zanemaruje. Sve ono što je od neprolazne vrednosti uzima se olako, dok se najzad ne izgubi svaka želja da se žrtvuje za onoga koji je toliko dao za ljude. Ali kad dođe žetva, požeće ljudi ono što su i sami posijali. Sljedeći stih iz iste knjige, 403. strana. Ugled odbacivanja svetlosti potamni razum i otvrdne srce. Te je lakše učiniti sljedeći korak ka grehu i odbaciti još jasniju svetlost, sve dok se najzad navika da čine zlo sasvim neukoreni. Greh im više uopšte nije strašan. I poslednji citat koji čitam je iz knjige Put Hristu, meni veoma drage knjige koje sam pročitao, ja ne znam koliko puta, ali mnogo puta, predlažem i vama da je pročitate. Slušajte ovu rečenicu. Božje srce čezne za svojom zemaljskom decom ljubavlju jačom od smrti. Odrekavši se ovog svog sina, on je kroz taj jedan dar izlio na nas celo nebo. Spasiteljev život, smrt i posredništvo, služba anđela, zalaganje duha, Otac koji deluje nad svima i preko svih, neprestano zanimanje nebeskih bića, sve je to uključeno u čovjekovo iskupljenje. I sada ja ne mogu da završim, a da ne pročitam jednu recitaciju. Ja nisam recitator, neko je drugi to treba recitovati, ali pošto sam ja dobio poruku da danas govorim i sinoć, i hvala Bogu da mi je pomogao u onome bar koliko sam mogao. Nadam se da sam bio jasan i jednostavan i nadam se da ćete zapamtiti bar nešto od toga, ali ako sve zaboravite, nemojte zaboraviti da Bog ne prima pola srca, nego samo celo srce. Dakle, nema polovine kod Boga u službi Bogu, nego samo celo srce dajmo njemu. I on će nas onda voditi u našem životu, u našem radu. Za čim to onda čezne naše srce? To je i naslov ove kratke recitacije. Za čim to čezne srce naše, kad srećom smeši se dan? Šta li mu treba kad život cveta raskošan, blista i radostan? Za jednim srcem koje se smeši zbog radosti naše ostvarenih želja. U najlepšem času čeznemo za srcem, dragim, dobrim srcem, vednog prijatelja. A kad sunce zađe i oblaci mračni, noseći oluju i munje i grom, zaprete nam silno, za kim tada čezne, preplašeno srce u drhtaju svom.
Kako je tad drago srce koje hrabri i uzdiže pogled više svih oblaka. Kroz najcrniju tamu srce prijatelja šalje more zatvorenih zraka. A sada smo sami ostavljeni tužni, sa kajanjem gorkim u pravu kraj puta. I znanci nas stari ne poznaju više, srce nam kroz prošlost vraća se i luta. A koga to traži i ko to želi? Koga željno zove i nemoćno pada, traži dobro srce prijatelja vernog i tu zaklon čeka, praštanju se nada. Prijatelji, gde ste? Bezbrojni vas zovu da delite sreću svih radosnih dana, da tešite tužnog prijatelja svoga i lečite tada kad opadne rana. Da iskrenom suzom vašeg saučešća olakšate boli promašenih želja, da delite teret i skrivene nade čistim, toplim srcem pravog prijatelja. Prijatelji pravi, redki ste ko biser. Svud sijete svetlost nebeskoga sjaja. Sam Bog vas je dao za sreću, za radost, kroz puteve mračne do novoga raja. Amin.